samohrane majice koja brine o devetoro divne dece. I mogu da kažem da su i porasli, i napredovali, i ozbiljniji. Ali nešto malo smo pomogli, pa i ova kuća, kao što vidite, izgleda lepše i nešto novce je uloženo. Još neke krevete treba da nabavimo, ali mislim da smo najveće probleme rešili što se piče i tiče stolarije i krova i fasade i svega drugog. Još koliko budemo mogli pomoći ćemo oko... Jednu kravu smo kupili, pa sad... Ja sam mislio da će daje do 20 litara, ali bit će do 15 litara. Što nije malo i važno je za porodicu. Devetoro divne dece, Jovanka ima sedmoricu sinova i dve devojke. Ja sam probao, Milica je mlađa, ona je napravila kiflice, a Cvija je napravila oblande. Tako da, fenomenalno se to uradile. Nemojte se stidite sa devojke. Fenomenalno su to uradile i zahvalan sam im na gostoprimstvu. Još malo ćemo da pomognemo i sad ja znam da u Srbiji, bez obzira na to što Srbija zaista dobro napreduje, ima još mnogo siromašnih ljudi ili siromašnih. Za Jovanku to ne može se kaže, ona je najbogatija žena u Srbiji, ima devetora dece i ali ljudi koji ma nedostaje nešto, da li materijalnih sredstava, da li drugih stvari i ono što možemo da pokušamo na više mesta da pomognemo. U svakom slučaju, želim samo da kažem da pošto sam već upoznao porodicu i znam svakog njenog člana da su divni ljudi, divna deca i bar deo snova im prepoznajem ko bi hteo u policiju da radi, ko bi da postane fudbaler, a ko još ne zna pa se dvoumi, ali nas deca mogu da spasu i oni su budućnost, a bez dece i sve što radimo i sve što gradimo nema baš previše smisla. Ako nas zaista za 50 godina bude manje od 5 miliona, onda se postavlja pitanje za koga smo i gradili puteve, za koga smo gradili bolnice i sve drugo. Na kraju samo za Sremsku Mitrovicu da kažem, pošto se nalazim ovde u Lačarku u opštini Sremska Mitrovica, da se priprema veliki projekat u skladu sa onim što radimo po celoj Srbiji, a to je za dodatnu izgradnju 10.000 kvadratnih metara opšte bolnice i rekonstrukciju postojećeg dela opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici. Mislim da je to od presudnog značaja. U Mitrovici nezaposlenost nije velika, između 3 i 5% uvek, ali mnogo imamo fabrika, investicija, mnogo toga smo uložili, ali ono što je važno to je da uredimo opštu bolnicu. Naravno, Nedimović i gradonačelnica će da insistiraju na gradskom stadionu. Ako budemo imali novca u Sremskoj Mitrovici za stadion i ovde treba da se rekonstruiše stari deo vrtića. Ovaj čuperak je pušten, ako sam ja to tačno rekao, Bane. A, trebalo bi ovaj stari deo da se rekonstruiše, dobro, i da se završi. Jovanka, ako vi imate nešto da im kažete, da im kažete, ako nemate, izvolite. Samo najbolje da vi... Veliko. Samo izvolite, izvolite. Samo jedno veliko hvala predsedniku, hvala svim ljudima što su pomogli da nam se omoguće bolji uslovi. To je to, nama je najbitnije da smo samo zdravi i sve će biti polako. Hvala. Hvala vam. Cvijel, držiš sve pod kontrolom? Držiš, dobro. Pitao sam ih, ja starija braća paze na mlađu braću, da li paze na sestre i paze jedne na druge. Drže se zajedno, to je važno. Izvolite ako imate neko pitanje. Evo, imam ja predsjedniče pitanje.
zapravo više pitanja. Ja ne vidim nikoga, pravo da vam kažem. Evo me, ovde sam. Pa znaš da smo i za snimatelja. Izvinjam se, ja sam. Evo malo čas, kada ste govorili da će nas deca spasti, pa da li mere zapravo koje država sprovodi u podsticaju za natalitet daju rezultate? To je moje prvo pitanje, a sada neka druga pitanja nevezana za ovu temu, ako mi dozvolite. Ako imate oko toga još neko pitanje, dakle onda sam... pa tek onda pređite na druge stvari. Nemamo, oko toga mi je ovo jedno. Samo pitam druge da li imaju oko toga, a onda posle toga bih odgovarao na druga pitanja. Dakle, što se toga tiče, vrlo je teško pronaći prave mere i niko ih u svetu nije do kraja ni istražio, ni pronašao. Mi ćemo imati uskoro jedan veliki summit i razgovaramo i sa Kateli Novak, jer su Mađari, ako ništa, uspeli da zaustave pad veliki koji su imali. Mi podrškom koju dajemo i porodiljama i porodicama, a koja je veća nego ikada, uspevamo da postignemo određene rezultate u siromašnijim krajevima Srbije. Ali ljudi, sve što su bogatiji, u najbogatijim delovima Srbije imaju najmanje dece. I to je, pogledajte Beograd, pogledajte najbogatije opštine u Beogradu. Tu imamo najmanje novorođene dece, proporcionalno broju stanovnika. Isti je slučaj i sa svim drugim velikim gradovima. Isto je svuda u svetu. Zašto je to tako, nisam u stanju da objasnim. A ne možete da donosite mere i da kažete da nešto važi za jedan deo Srbije, drugo važe za drugi deo Srbije, jer biste onda pogazili ustav zemlje. Ne znam šta da radimo, ima sad Ratko Dmitrović mnogo posla, pa neka se time bavi, neka pronađu rešenja. Neka traže rešenja, zato što ne postoji važniji zadatak za nas, nego da obezbedimo demografski napredak naše zemlje. Bez demografskog napretka... Zato ovde, u kakvom god raspoloženju da dođete, kada vidite ovo devetoro divne dečice, vi ste srećni. Jovanku, ja sam rekao Jovanki da se deca podmladila, kad pre godinu i po dana sam vas video poslednji put. Devetoro dece, to svako od njih ima svoj zahtev, svoje potrebe, svoj život. Na svakog morate da pazite. I svaka čast, ali je to najveća radost. Ne znam šta, jedino da molim ljude i da govorim ljudima da nam Srbija neće postojati ako ne budemo imali više dece. I govorim istinu, a da li se to nekome sviđa ili nešto, ja to da radim. Izvolite. Evo, ako mi dozvolite da pređem na druga politička pitanja. Pre neki dan je u jednim dnevnim novinama izašla slika Dragana Đilasa sa bivšim članom zemunskog klana i kriminalcem Vladimirom Japancem. Međutim, zanimljivo je da ta vest nije bila zanimljiva tajkunskim medijima i zapravo kažu da u tome ne vide nikakav problem. A problem je slika zapravo vašeg sina i to montirana sa ljudima koji nemaju nikakve veze sa njim. Pa kako vi vidite to da je nekome nešto zanimljivo, a nekome nije, i da je nekome to vest, a drugima nije? Drugo pitanje je, već u medijima vidimo buduće kandidate za predsedničke izbore. Marinika Tepić se pominje, odnosno ona sama sebe valjda predlaže za kandidata, a drugi je kandidat Dejan Bodiroga. Imate li vi u tom slučaju protiv kandidate? I moje posljednje pitanje je, kakav je vaš odgovor na to što Ivan Ivanović tvrdi da ste ukrali 187 vakcina? Hvala. Što se tiče vakcina, a šta ja da vam kažem? Niko ne užuje, već u najširoj porodici Vučić nije primio ni jednu vakcinu. Kao da sam negde znao kakvo zlo je oko nas i nisam želeo da budem onaj koji će prvi da primi vakcinu. Ne zato što ne verujem u vakcinu, verujem u svaku vakcinu i pozivam ljude da se vakcinišu i srećan sam što se danas ljudi mnogo brže i u većem broju vakcinišu, posebno zdravstveni radnici i naši penzioneri, i verujem da sada vakcine će stizati u većem obimu i da ćemo moći taj posao mnogo brže da završavamo. Ali eto, kao da sam predosetio, kao da sam znao,
na kakve su sve laži i izmišljotine sve spremni, tako da moram da ih razočaram. Kao što su ranije lagali da sam primao neke imunoglobule, nikad u životu to nisam primio. Tako niko u mojoj najširoj porodici nije primio vakcinu. Računam, sad otac i ne mora, ako bude sve u redu, imaće antitela, ali on pripada toj najugroženijoj grupi od preko 75 godina, kao i majka, tako da kad prođe tamo 100.000 njih vakcinisanih, pa možda dođe red i na njih. Što se tiče kriminalca Vladimira Japanca i njihovih slika zajedničkih, njegovih slika sa političarima, nasmejanim onako, to vam govori, uopšte neću da dajem svoj sud o tome, neka javno sudi, ali to govori o licemerju, najstrašnijem licemerju dela naše javnosti. Podsjetit ću vas, kada je moj stariji sin, kada je neko iz službe bezbednosti prijavio jednom novinaru da sedi u kafiću i mirno gleda utakmicu iako navija za suprotan klub, od toga koji je tu, a taj nije nikakav ubica, nikada nikoga nije ubio ranije ili bilo šta slično, onda su rekli da je to interes javnosti, da se zna, da se sve vidi i da je jasno da sam ja mafijaš i tako dalje. Kada se njihovi lideri, njihovi štićenici slikaju sa ubicama, puni osmeha i razumevanja jedni za druge, onda tu interesa javnosti nema, onda ih to uopšte ne zanima. Onda je to usputna fotografija i negde nevažna. Ali to vam je kao i sa pričom o interesu javnosti za 24 tobožnja stana Siniše Malog, da ne bih govorio o svom slučaju, možda bi bilo suviše lično. Dakle, sećate se priča o 24 stana Siniše Malog, sve naslovne strane, svi tajkunski mediji su govorili, užas, vidite kako je to lopuža, 24 stana ima. On ima jedan stan od tih 24. A kada njihov štićenik i onaj kojeg protežiraju i njegov brat imaju stvarnih 35 stanova, realnih 35 stanova, imaju više, ali to je ono što se vodi direktno na njih i na njihove kompanije, onda više to nije interes javnosti. Ono to, koga briga što neko ima tih 35 stanova. Prosto vam govorim da biste mogli da vidite kakvi su to dvostruki aršini, kakve su to sve zamene teza i kakvo je to licemerje. Ali naučili su ljudi u Srbiji na to i mislim da već prilično dobro to umeju ljudi da detektuju, da prepoznaju i da se u skladu sa tim opredeljuju. Što se tiče predsjedničkih kandidata, mi niti mogu ja, niti može, niti bi bilo dobro da se bilo ko od nas time bavi. Za sledeći badnji dan možete da me pitate za predsjedničke kandidate, dakle, ali nama predstoji ne laka godina u borbi sa koronom, u borbi sa velikim pritiscima vezanim i za Kosovo i Metohiju i za Republiku Srpsku. Predstoji nam ne laka ekonomska godina, zato što će, već znam, svi da traže od države dodatnu pomoć, kao da država ima ćup, iako je naša država proporcionalno svoje snazi i u Evropi među onima koja je najviše pomogla. Dakle, svakako jedna teška godina nas čeka, mnogo izazova pred nama. Ovi predsjednički kandidati su svi veoma ozbiljni predsjednički kandidati. Moguće je da se među njima krije i dvoje njih koji će da idu u drugi krug. Kako stvari stoje, to nije isključeno, pa će onda morati između sebe da odlučuju. Mi se time ne bavimo, ali ćemo naravno imati protiv kandidata koji će pokušati da im se suprotstavi. Da se suprotstavi i preletanju iz stranke u stranku, da se suprotstavi i svakoj vrsti vraćanja u prošlost, u vreme u kojem smo izgubili sve fabrike, u vreme u kojem nismo izgradili ni jednu bolnicu, ni jedan autoput, ni jednu prugu, niti bilo šta drugo. Izvolite. Dejan Bajić, Prva televizija.
Predsedniče, videli smo u medijima izjavu bivšeg načelnika UKP-a Rodoljuba Milovića koji je rekao, citiram, ukoliko je predsednik prisluškivan, to je dokaz da država više ne postoji. Zamolio bih vas da čujemo kakav je vaš stav o tome. I drugo pitanje tiče se u potencijalnog uvođenja obaveznog vojnog roka. To se pretvorilo faktički u jednu neformalnu javnu raspravu na društvenim mrežama, pa da čujemo i kakav je vaš stav o tome. Hvala. Što se ovog drugog pitanja tiče, mi tu vagamo, naravno, i nema te odluke još. Vagamo, imamo mi više stvari tu koje su za i neke stvari koje su protiv. Stvari koje su za, to je da ćemo time imati, to naravno nije reč o vojnom roku koji bi trajao godinu dana, već da li će to da bude 4, 5 ili 6 meseci, sad je to takođe rasprava, unutar rasprave, ako bi bilo, dakle, zato što bismo imali pre svega muškarce koji bi bili, smatramo, odgovorniji, naravno to bi bilo veoma važno i za potrebe naše vojske, istovremeno bismo time uspeli da podignemo mnoge pogranične centre koji nam demografski umiru, dakle, recimo poput Negotina, jednim delom manje, ali jednim delom i Pirota, svakako Zaječara, Priboja, Ljubovije, Loznice, gde bismo podizali kasarne ili obnavljali kasarne i gde i svaka vrsta ekonomske aktivnosti doprinala bi daljem ekonomskom razvoju i tih mesta i značajno i naravno značajnom unapređenju, kako se to kaže danas moderno, interoperabilnosti naših snaga, odnosno onome što smo mi nekada nazivali prostim srpskim jezikom veće borbene gotovosti srpske vojske. To su pozitivne stvari, a ono što je naravno nije mala stvar, to je koliki su troškovi za državu, možemo li mi to da izdržimo, jer morate svaki dan da obezbedite 4 obroka za vojnike, morate da platite sve od mazuta, gasa, zavisi kako je, šta je dovedeno do kasarne, sve troškove druge, dakle, od regrutacije pa do otpusta iz vojske, dakle, i naravno bit će onih koji će uvek da kažu da je to gubljenje vremena i tako dalje i sa tim morate da računate, pa sad treba da merimo. Nije žurba, nije preša, kako bi to rekli Krajišnici, ali dobro je da se čuju različiti argumenti, a onda ćemo da prelomimo u nekom trenutku. Što se prvog pitanja tiče, ja juče sam valjda za Novosti poslednji put o tome govorio, neću time da se bavim i prvo ja mislim da naša država postoji za razliku od mnogih drugih koje postoje samo na papiru, a kojima upravljaju neke strane službe u Srbiji, pri čemu razumem izjavu gospodina Milovića i tačno je da takve stvari ne smeju da se dešavaju, ali sasvim sve jedno, mislim da je naša zemlja jedna od retkih nezavisnih i suverenih zemalja koja time može da se ponosi i koja u kojoj ne dominiraju interesi tuđih, namerno tako kažem, tuđih stranih službi i gde se ne radi sve u njihovom interesu, naprotiv. Tako da, prepustio sam sve nadležnim državnim organima i uveren sam da će oni svoj posao uraditi u skladu sa zakonom. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Nataša Kovačev, N1, tu sam, ne znam da li mi vidite. Ja bih se nadovezala na ovu priču kratko. Budući da ste vi govorili o tome da znate ko stoji iza prisluškivanja, da li biste to podelili sa javnošću, dakle, ko stoji iza prisluškivanja. I druga stvar, čuli smo ministra unutrašnjih poslova koji je rekao, predsednik je rekao istinu, na nama je da to i dokažemo. Kako da razumemo tu rečenicu? Zar istraga ne ide nekim drugim tokom? Hvala lepo. Stvarno ne znam. Kad izvučete iz konteksta, ja sam rekao da mislim da znam ko stoji iza toga, da citiram sebe. A šta je Vulin rekao, ne znam, ali jedino što mogu da vam kažem to je da ja u svom posedu imam deo svojih prisluškivanih razgovora. Ako mislite da vam je potreban veći dokaz, onda mi recite koji je to. Imam svoje prisluškivane razgovore, dakle, sa sve zvonom kad zvoni, sa sve završetkom razgovora i tako dalje, koje ja čuvam i koje vam nikada neću dati zato što neću da rušim svoju državu i zato što verujem u svoju državu i verujem u čast i poštenje ljudi u ovoj zemlji i verujem da im strani interesi neće biti ispred interesa Srbije. To
To je sve što mogu da vam kažem po tom pitanju. Ali to je još jedna od priča. I nama ta priča uopšte nije potrebna. Ali to govori da nisu svi bili i da nisu svi zaslužili značku koju imaju. I da se nisu držali striktno zakona, ali nadležni organi će to da ispitaju. U to sam siguran, ali ne mislim da je to... Mi imamo toliko izazova, toliko bezbednosnih izazova, toliko problema da meni ovo nije, pravo da vam kažem, u tom smislu veliki problem, osim u smislu činjenica kome je to bilo potrebno i zašto. A to nek nadležni utvrđuju. A sve drugo mnogo me više zanima kako ćemo da uradimo i hoćemo li imati novca i za rekonstrukciju opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici, za sve naše puteve, pruge. Naredna dva dana provešću u Hilandaru, a uskoro ću, pošto vidim da to javili su mi da u vašim medijima to izaziva ogromnu pažnju, nisam planirao, ali ću gledati da tamo iza Svetog Save posebno obiđem spomenik Stefanu Nemanji, na koji sam naročito ponosan. Naročito ponosan na lepotu umetničkog dela Aleksandra Rukavišnjikova, na lepotu tog dela grada. To će biti verovatno jedan od naša dva ili tri najlepša trga u celoj Srbiji, sa 250 stabala, sa fantastičnim muzejem istorije Srbije i za nekadašnjom železničkom stanicom koja je bila ruglo i javni pisoar u vreme nekih za koje kažu verovatno pogrešno da ih podržavate, a iza toga se vino u nebesa, moderni deo Beograda na vodi, tako da sam veoma srećan zbog toga i nekako mi se sve potrefilo. Od toga da najviše uložimo u hram Svetog Save, ne da ga završimo kako neki kažu, već da uložimo najviše u poslednjih 70 godina i da ga završimo, naravno, da Stefanu Nemanji, najvažnijem srpskom vladaru ranog srednjeg veka, podignemo spomenik. Nadam se da ćemo moći da pomognemo i potpunu obnovu manastira Hilandar, za koji su važne baš tri ličnosti: Sveti Simeon, odnosno Stefan Nemanja, Sveti Save i kralj Milutin. Pomažem i u Deževi, u selu Svetog Save, da se podigne crkva, pošto tu u starom Vrasu je bilo bezbroj problema, tako da imam milion stvari na koje bih mislio u ovom trenutku, koje su mi važnije od činjenice da je neko pokušao da čuje šta ja to razgovaram i o čemu razgovaraju članovi moje porodice. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Imam ja, predsjedniče, dobar dan, Željko Vučković iz Tanjuga. Htio sam da vas pitam da li definitivno idete u Hilandar, rekli ste da idete. Da. Ako može reći dve više o tome. I... Pa idem sutra, ne znam šta bih vam više rekao, idem do Soluna, pa od Soluna idem kolima, pa na brod i to je to. Ne, mislio sam. A onda ću da se sretnem, a onda ću, pa mislim, ako me pitate za rutu, ovo drugo sam vam rekao. Verujem da ću imati čast i priliku da razgovaram sa igumanom Metodijem i samonasima. Pristojat ću službi jutarnjoj liturgiji božićnoj. Sad, to je više sati, verujem da ću, bez obzira na moje godine, izdržati, a bit ću ponosan i bit ću mi velika čast da to uradim. No, ovo drugo sam mislio, naravno, ne na rutu. I ako može, spominjali ste vakcine malo pre kad ste pričali o ocu, majici, familiji. Koju ćete vi vakcinu primiti i kad? Gledat ću što dalje, da mi ne bi rekli da sam ukrao 175 ili 187 ili 391, ali ću svakako da primim vakcinu. Svakako ću da primim vakcinu. Računam kao i svi u Srbiji. Inače, mnogo manji broj ljudi koji neće da prime vakcinu od onoga kako to izgleda po mrežama. Mi to imamo uzorke kada pitate ljude u domovima za stare. Imate neke koji, meni, ja nisam lekar pa ne mogu to da vam kažem zašto neko možda ne može da primi i tako dalje, ali bukvalno 98% njih želi da primi vakcinu. Samo da to imate u vidu. Su odgovorni ljudi, ozbiljni ljudi. Vakcina je spasila čovečanstvo.
A šta ja vama da kažem? Ne znam ni šta bih vam rekao, znate. U svakom društvu ima ljudi koji različito misle, ima i onih koji ne misle ništa. Pošto jutros vidim da je veoma popularno na različitim društvenim mrežama to da ja u stvari nemam mlađeg sina, pošto ga nisu videli, da je on hologram, da je izmišljeni lik zarad marketinga, da Vuka ne postoji i da to ima 35.000 gledalaca. I se onda pitate, ima li ludilo u ovoj zemlji kraja? I ko su ti ljudi? Ali šta da radite? To je nešto na što morate da naučite i sa čim morate da se suočavate na dnevnoj bazi. Kao i to da je neko ukrao 187 vakcina. Kao i sve to. Kao i sve te priče. Kao i kad smo prvi u Evropi po stopi rasta, ne valja. Ajde se vratimo na to da budemo najgori u Evropi, samo da oni imaju više para. Ne vredi, šta da radite. Izvolite, imate li još neko pitanje? Radio televizije Pančevo i Dunav televizija. Evo, Srbija se i dalje bori sa koronom, a Zlatibor i Kopaonik kao u stara dobra zlatna vremena. Da li se plašite eskalacije nakon Božića kada krene škola i naravno tu je svakako i grip? Hvala. Pa mi imamo sad dobro ste me podsjetili. Kad govorite o gripu, mi imamo više nego dovoljno vakcine za grip i spremni smo da pomognemo i zemljama u regionu. Svima koji budu tražili vakcinu za grip, imamo još oko 250.000, ali molim ljude koji se nisu vakcinisali za grip, posebno mlađe ljude i sredovečne ljude da se vakcinišu. Imamo, to su te četvorovalentne i šestovalentne vakcine, pa da ih uzmu. Da vam kažem, da li se plašite? Mi radimo sve što možemo. Nešto je manji pritisak na lekare, ali i dalje ogroman pritisak. Nama je postalo normalno kada imamo 8.500 ljudi u bolnicama. Ako pogledate u okruženju, ako pogledate stepen hospitalizacije u našoj zemlji, on je među najvišim u Evropi. Zato sam beskrajno zahvalan lekarima, medicinskim sestrama, koji se stvarno muče, onima koji rade u COVID sistemu pre svega, koji se muče i koji se bore svakoga dana sa svim tim problemima. A što se tiče Zlatibora i Kopaonika, ne možete ljudima da zabranite. Svako ima svoj život. Mnogi ljudi ne veruju da korona kao bolest postoji. Bane Nedimović je mnogo mlađi od mene, ali je jedva preživao, bukvalno jedva preživao koronu. Jedva je preživao. Zato što, a isto tako nije verovao i mislio je da je to, i lečili su ga najbolji lekari, jedva je preživao. Sad ga pitajte da li bi se šalio sa tim kao što se šalio. A rekao sam mu 50 puta, pošto on voli da ide da obilazi domaćine sela, zato ga i poštujem, zato ga i volim. Voli da razgovara sa običnim narodom. Rekao sam mu, vodi računa, sad nemoj da ideš, zaustavi se, nastavit ćeš to neki drugi put kada prođe korona i tako da je. Ne, on hoće da ide. I onda se zarazi na fudbalu ili ne znam gde. Ali to vam je tako. Dok se ljudi lično ne uvere, nikome neće da veruju. A sa druge strane, nemojte da im zamerate. I ti ljudi, ugostitelji, moraju da rade. Moraju da zarade za svoj hleb. Moraju i turistički radnici da zarade. Oni se bore. Jer nama će za 3 meseca ključno pitanje da bude ne korona, nego će biti šta ćemo sa ekonomijom. Za samo 3 meseca će to biti ključno pitanje. I zato moram da priznam da ne razumem onu histeriju oko računa na Zlatiboru i Kopaoniku, pa ako vam se ne plaća, nemojte tamo da idete. Ja stvarno nisam bio ni na Zlatiboru, ni na Kopaoniku dugo. Na Zlatiboru ne pamtim otkad nisam bio na Kopaoniku. Nekoliko godina ima da nisam otišao. Išao sam tamo s vojskom nešto, ali dugo nisam bio. Svako bira, imate jeftinije, imate skuplje, imate sve. Pustite ugostitelja da rade, pustite turističke radnike da rade. A kad u inostranstvu plaćamo i kad platimo po 10 puta skuplje, nemamo problem sa tim. A kad god nešto treba da platimo u našoj zemlji, onda je to uvek sve preskupo. A kad dođemo kod seljaka da ga pitamo za cenu žive vage stoke, onda je to uvek prejeftino. I nikad nismo fair da pogledamo obe strane. Ali dobro, to se vraćamo opet na ona prva pitanja koje smo imali. Da završimo sa onim što je najlepše ovde. Još jedan put svima želim sreću novu godinu, Jovanka, posebno vama i vašoj divnoj deci. I za njih devetoro,
uz vašu brigu mi ćemo da dodamo samo malo naše brige i da oni budu sigurni u svoju budućnost, da vi budete sigurni u njihovu budućnost. Želim vam dobro zdravlje, njima mnogo uspeha, a i malo ćemo ove štale, torove da proširimo, pa da bude više životinja sledeći put. Hvala vam mnogo još jedan put svima, srećna Nova godina, srećan Badnji dan i Hristos se rodi. Sve najbolje vam želim.